Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnim pričama i kao što znate, nedavno sam pročitao mail vedskog astrologa Ramiksa iz Tuzle. Neki od vas kažu da nisam trebao da uključim u ovu priču astrologa jer smatraju da je to nepotrebno. Međutim, moj uzor je bio Allan Pinkerton. Ovaj gospodin je u 19. veku osnovao prvu detektivsku agenciju u Sjedinjenim Američkim Državama iz koje je kasnije izrastao FBI. On je praktikovao da u svakom svom mističnom slučaju i teškom slučaju uključi i astrologe. Takođe, po raspadu divlje horde, Butch Cassidy je pobegao za Južnu Ameriku, tačnije u Boliviju. Pinkertonovi agenti uz pomoć astrologa pronašli su istog i izveli su ga pred lice pravde. Od tada, znači, FBI praktikuje angažovanje astrologa. Ako mogu oni, koji nam trebaju biti uzor u svemu, možemo i mi. Zato ću sada nastaviti sa čitanjem drugog dela maila koji mi je poslao Ramiks iz Tuzle. Pa da krenemo. Maša Daša period. Ovde imamo njegov 5 level životni ciklus kobne večeri. Venera, Rahu, Jupiter, Saturn. On je bio u primarnom ciklusu Venere, trajanje 20 godina. Zatim sekundarni Rahu period, zatim tercijalni Jupiter period. Zatim od 28. decembra do 4. januara zakačio ga je Saturn period. Dakle, stanje je bilo prema sledećem. Životni ciklus uživanja u životu, građenja neke svoje reputacije, stalnog boravka napolju, Venera, zatim period putovanja izvan Hrvatske, Rahu plus Jupiter i završava u Saturn vezanom za vodu, zrak, maglu i životni test. Te noći, dakle, vidimo da je izašao da trči. Svati, trčao je 300% po neku vrstu opijuma ili narkotika. Rahu, vrsta tog narkotika je bila vezana za osjećaj slobode. Nešto od čega imaš osjećaj da letiš. Zatim, pred Sava Novom, naljeće na Saturn kombinaciju. Saturn predstavlja test, strah, autoritet, vrlo često i policiju. U toj situaciji on na određeni način ulazi u modus. Ovu situaciju mogu riješiti samo preko rijeke. A ako je samo telefon bačen u Savu, onda njega pod katancem i u zatvorenoj prostoriji drži neko ko predstavlja vlast, autoritet, zakon, neko ko ljudima uspostavlja red na osnovu straha. U tom vidu treba istražiti sve moguće patrole oko Sava Nova bara te noći, jer ukoliko je naleteo na policiju, on je iz straha skočio u rijeku. A ako nije u rijeci, onda ga drži policija ili neka vrlo autoritativna osoba. Kako god okrenem, Rahu obsesija ga je odvela u nestanak. On je trčao u vlastiti ambis, a da toga nije bio ni svjestan. Ključna stvar je bila što nije slušao druge da napravi balans između obsesije i rupe. Nije se osvrtao ni na jednu upućenu kritiku, savjet, analizu. Brz život, adrenalin, trka za dokazivanje, u jednom momentu samo se presječe. Lekcija ne trči bez potrebe, pogotovo za opijumom i narkoticima, Rahu, jer upravo tamo čeka anđeo smrti. Znači, polako, bez svađe, borbe, žurbe i sve će doći na svoje. Svako ko živi brzi život, taj ga brzo i završi. Ja ovde imam 2-3 varijante scenarija, zato što Saturn predstavlja mnogo toga. Scenario 1. Pred Sava Novom
dobija narkotike, naleće na policiju, Saturn, vlast, autoritet, strah i odlučuje da prepliva Savu do druge obale. Scenario 2. Opklada sa društvom pošto je volio ulogu glavnog baje, da ode po narkotike, prepliva Savu i vrati se preko Brankovog mosta u Gotik. Dobro. Scenario 3. Izjava njegovog druga. Drže ga u podrumu Sata Bišak. Zatvoreni krug Katanac. Po meni taj lik zna sve, ali zbog straha neće da priča istinu. Ukoliko postoje neki podrumi u određenom klubu, to bi trebalo proveriti. U tom baru siguran sam da su uključene okultističke radnje koje se izvode na tajnim lokacijama. Scenario 4. Kada sam ubacio njegove podatke unutar same mape Beograda, dobio sam vrlo zanimljiv rezultat. Naime, sve njegove energetske linije se sjeku malo iznad Pančevačkog mosta, a ne okolo Brankovog mosta. U dodacima šaljem i 2 karte da se možete i vi orijentisati prema vašoj istrazi. Po svemu sudeći, on jeste zaista završio u Savi. Međutim, Sava ga je odvukla u Dunav, a linija njegovog Saturna, smeđa, označio sam, siječe mjesto iznad objekta Konoba kod Srbe. Tamo je neka krnjača. A na suprotnoj strani to je priobalni dio firme Gradient d.o.o. Ako imate koga poslati da provjeri na tim mjestima, bilo bi jako dobro. A ako ništa, makar pokušati. Posebno tu tačku gde se presjecaju sve njegove energetske linije. Naravno, ja sam rešio da lično odem tamo i proverim šta se zapravo dešava na toj tački koja je ovde prikazana na mapi. Koordinate koje mi je Ramix poslao ubacio sam u Google mape i sledeći iste došao sam u naselje Krnjača, tačnije naselje Braće Marić, i izašao sam na samu obalu kod restorana Konoba kod Srbe. Da bi došao do same obale morao sam da prođem kroz neko šiblje, granje, maltene jedan klasičan močvarni predeo da bi došao do vode. I na samoj obali, pored vode, sreo sam jednog starog ribara koji je tu skupljao grane i drveće koje je izbacila ova moćna reka. Pomaže Bog, dobri čoveče. I srećan vam rad. Hvala, pa evo ja moje poštovanje takođe. Aha, 80 godina ste ovde. To je bio Radovan. On je stari čovek, ima 80 godina. Inače, ceo svoj radni vek je proveo kao lađar. Po odlasku u penziju on se bavio ribarenjem, odnosno bio je dunavski alas. Kad je Dunav ribači, nekada je to bilo obala, tu smo se kupali, tu je bilo... Da, moćna reka. Moćna reka, da. Vidite šta je to navaljalo sve tu. Haos. Bilo mi je drago što sam sreo ovog čoveka i što sam mogao s njim da popričam, jer sam na njegovom licu video izraz dobrote i pravu iskrenost. Tu sam na Dunavu, valjda sam. Svaka čast, svaka čast. Pa ne mogu šta da sedim kući, da budim u televiziju, da sam ostao. Znate kad ostanete sami. Da, jasno. Ljeto našo sa sebi to. Donesem ti dasaka, pripremim za zimu i tako. Rekao mi je da on nije primetio ništa čudno na toj obali, iako je svakog dana. Znači, bez obzira kakvo je vreme, on je tamo i nešto radi, zato što mu je dosadno da sedi kući. On povede svoje pse da mu prave društvo i onda nešto uvek skuplja pored same obale, jer kako kaže, njegov najbolji drug je Dunav i uvek se nada da će mu nešto dobro
izbaciti. Ovaj čovek je lično učestvovao u pronalaženju i spasavanju desetak ljudi koji su se utopili u Dunavu. Tu je odmah i Pančevački most. Tu je Pančevački most. Da. Često se dešava da se sa tog mosta bacaju u Dunav, jel da? Pa da. Bila je priča takva. Pa sad skoro je bilo nešto. Skoro je bilo nešto? Da, na televiziji je bilo. A šta je bilo? Skočio neki dečko, jel da? Pa da. Pa su ga pronašli? Jes. Je li ostao živ? Ne. Ne može on kad sad to može se skočiti. Nije, jel da, da. Ne može da on sad. A kako je ovo što pričaju Renatu da ih spašava tu? Pa ne znam, bilo je to nekada. Bilo je nekada. Dešava se. A da vas pitam nešto, jel može da se desi recimo da je neko plivao recimo u vodi pa izašao ovde i da recimo ne da se krije, nego da je izašao ovde i da ne postoji mogućnost? Ne, mislim to je ovde je Dunav suviše jak i brz, znate. Da. Pošto posle dole ide sve uže i onda on gura. Gura. Tako da malo koga su tu, neka žena je bila kad deše. A ste čuli za ovog dečka iz Hrvatske? Jel postoji mogućnost da ga je Dunav doneo od ovde i da je negde izašao ovde? Pa se Sava gura jako u Dunav. E sad, da prebaci na ovu stranu ili ga povuče uz onu obalu, to sad sve je znak pitanja. Šta da vam kažem, to je moćna reka koja, evo pogledajte dokle ona bude do nasipa. Do nasipa, znate nasip. Da, samo ja, neka sad ću ja... Pa sam nemojte na koru. Ne, okej. A htio sam da vas pitam, recimo, da li postoji mogućnost da je taj dečko koji je pao u Savu, recimo da ga Dunav donese ovde i da ostane živ? Pre bi ga bacio tamo ranije. Jaka je Sava di gura, znate. Da ga baci baš odmah radi mosta, teško. Teško, jel? Da. To tamo, ako se baci s onog kioska ili to, onda ga povuče tamo prema Višici. I rekao mi je da bi bio najsrećniji kada bi nešto saznao za ovog mladića koga tražimo i njegovoj sreći ne bi bilo kraja kada bi javio organima vlasti da je pronašao momka živog i zdravog. Radovane, ja sam Braca, drago mi je da sam vas upoznao i hvala vam što ste pristali da malo popričamo. Kako da ne. Svako vam dobro želim. Pozdravljam vas. I ja vam. Prijetno. Sve najlepše. Svako dobro. Prošetajte, uvek malo. Okej, još malo ćemo mi ovde sada da pogledamo, da vidimo ovo kako to izgleda i to. I obavezno ako primetite nešto, ovako da u smislu da se pojavio neki mladić ili neka vest u vezi toga, javite mi. Pozdravljam vas. Svako dobro vam želim. I ja verujem da će mi ovaj čovek, ako nešto bude primetio, svakako javiti. A zašto sam ja došao baš na ovo mesto na obali? Zato što sam pretpostavio, koristeći Ramixove koordinate koje mi je dao, da je Matej, ako je plivao baš na tom mestu, izašao iz Dunava i otišao ka tački koja mi je određena na Ramixovoj mapi. A ta tačka se nalazi na kopnu. Ja sam nastavio da hodam od obale ka toj tački. Idemo i dalje ka tački koju nam je Ramix označio. To je jedan jako divlji teren. Prosto da ne poverujete da se nalazi na samom rubu grada. Nekada je to bio močvarni teren. U blizini se nalaze, neke lokacije gde i sada ima živog blata. I zna se naravno da ne daj Bože ko uđe u to živo blato ili pesak, odatle teško izlazi. Ovo je neki generalno baš veliki rit. Svuda oko nas se vide tragovi divljači i
Ne mogu da verujem. Džungla u sred grada. Takođe, usput sam naišao na tragove raznih životinja. Kao da se nalazim na nekoj lokaciji, recimo tipa Obedska bara. Ovo su tragovi divljih svinja. I krećući se, znači, kroz taj močvarni predeo, mapa me je vodila ka jednoj, rekao bih onako, čistini, kao neki proplanak, na kojoj je bila gomila šuta. I tačka koja je bila označena na mapi upravo se nalazila na jednoj od tih gomila. Dragi Ramikse, poštujući svoje koordinate, dolazimo do tačke koja nam je upravo ovde zacrtana. I u principu gomila raznog otpada i loma. Ja lično ne želim da verujem da se Matej nalazi ispod te gomile šuta. Grane, cigle, šut. Ima tu svega i svačega, ali nema onog koga mi tražimo. Krećući se ovom maršrutom, nigde nisam uspeo da nađem tragove Matejevog prisustva. Ali bih voleo da volonteri koji tragaju za Matejem dođu na ovu lokaciju i detaljnije je pretraže. Jer nikad se ne zna, možda se naiđe na neki trag koji će nas odvesti do Mateja. A svaka informacija je dobra kao pomoć pre svega Matejevoj porodici. I zato vas sve molim da ako nešto saznate, odmah javite. Dragi prijatelji, vidimo se u sledećim čudnim pričama, a do tada vas pozdravljam.